U ime grada Niša želim još jednom da vam se zahvalim za ova divna dva dana vašeg nadmetanja na reci Nišavi. Nadam se da je ovo samo početak i da u narednim godinama nas očekuje još druženje na ovoj reci, u ovom kampu, u našem gradu. Ovo je već danas svetski poznata staza posle održanog Dedor Novi Sad svetskog kupa u raftingu Niš 2009. Grad Niš će uvek biti dobar domaćin vama i drugim takmičarima koji žele da u našem gradu održe neko veliko takmičenje kao što je vaše. I ja vas pozivam da se u najskorije vreme ponovo družimo na Niševi, a Niš će kao i uvek biti dobar domaćin svim sportistima iz Evrope i sveta.